Dakle, biračko mesto broj 9, Aransko Rajić, izborna jedinica 1. Vi ste predsednik biračkog odbora, kako se zovete? Radomirka Pečić. Da li je na vreme otvoreno biračko mesto? Koliko ima upisanih birača? Da, na vreme je otvoreno biračko mesto, imam upisanih 998 i na republičkom i na lokalnom nivou. Do sada imam negde oko 28,2% glasača koji su izašli. Evo sad, presek smo napravili. Da li je sve u redu? Do sada je bilo sve u redu. Ok, nisam imala nikakvih problema. Da li je bilo kontrole? Kontrola bila je iz opštine, opštinska izborna komisija. Imali smo tu posmotrače, ali stvarno ja ne znam, kod mene nisu hteli su da podrežu, ne znam da. Nisam još pravila zapisnik da bih upisala. Crta valjda, sad sam se sedla. Da li je neko prijavio da ne može da dođe na biračko mesto? Pa da, prijavili su, evo upravo sad pišemo koverte, da šaljamo ljude da idu kod njih na teren da glasaju. Imate komisiju? Evo sad ćemo ih odrediti, 4 člana iz različitih stranaka.